回落ちてた。それを無理して、リストを取ってたら、本当に僕も、僕もさ、あっち。Ja se zovem Ujo Fezić iz sela Starine. Nalazimo se na glavnom krateru koji je pukao. Ne znam baš koji je datum bio, ne znam ni danas koji je datum. Prije 12-13 dana. Mi smo se tu noć borili odavde gdje mi se sada nalazimo. Nikad ovda voda nije išla. Mi smo se tu noć borili pod svunom sa jednom velikom jakom vodom i dole smo formirali branu. Tu noć smo bili u pripravnosti, ovo ovdje nekih nas 50 kuća gore godnji dio sela Starine. Bili smo u pripravnosti, ja sam ušao u kuću najveće oko pola 1, 21 je bilo da proučim bratu Jasin, tamo kad sam Jasin predo, žena i troje djece su mi ležali dole na podu, jedan put je puklo, kuća je se zatresla, žena je skočila, rekla je Mujo, šta je ono, ja sam mi rekao nemoj se skirati, to je prozor od banje klepio. Kad sam ja izišao da obajdem, čuo sam huku, dunjaluk je išao na nas, izašao sam, zavikao sam, u pomoć, bjeste, letila je šuma, letilo je kamenje, jedan je velik kamen išao, pa nakon negdje možda frižidera jednog golemog. Ja sam se ispod njega pošpajcu i držao sam taj kamen gurala ona silna i mene, obazirao sam se dole u kuću, gledao sam jer mi žena izletila sa djecom. Vidio sam da izleća je mi žena sa djecom, sklonuo sam se taj kamen huknuo dole, otišlo je u garažu, ulišla je zemlja mi u garažu, unišla mi je Amići dole i njemu ušla u kuću. Kasnije su komšije onda priletile, došle su u pomoć, borili smo se, molili smo dragoga Allaha sam da nam dadne zoru, da vidimo sa čim se mi susrećemo. Kad je zora došla, formirali smo jednu veliku branu, došli smo ovdje obašli kad smo vidjeli šta je dragi Allah dole poslao na nas, a šta je Allah, evo ko što možete snimi, šta je Allah zaustavio, pa nije na nas dole došlo. Ovo je nama i kazna i opomena. Nekome je kazna, nekome je opomena. Pa sada neko uzme šta je za njega. Dragi Allah, evo ovdje gore opet je puklo. E sad šta čeka, to sam je Allah znade kolika je slota jedne zemlje pukla ovoga istog ovoga kamenja i ovoga drvlja. Šta ono čeka, svaka kiša naredna nas je strah i rosi koja se. Sinoć ova kiša kad je pala, nas je bilo strahove kiše. Prija, nakon tri dana, ponovo je naišla neka velika voda, ponijesila je opet neko kamenje, opet smo mi na istom mjestu se dole borili, mi smo zvali civilnu zaštitu, zvali smo vatrogasce da nam dođu u pomoć, mi snage više nemamo. Evo ko što ste vidjeli ozdol, kad ste došli, kopavamo struju, put smo, kakav takav dobar je, ispostavili smo put da imamo, da možemo, stari nam se još nisu vratili, žena i djeca, sve je bilo izbjeglo, mi smo ljudi, nakon muškinje ostali, da dežuramo, da ne daj Bože dođe do pokretanja ove velike siline koja je pukla iznad naših sela, da možemo pustiti našu stoku, da može izići i zapalio bi se svakog onome koji je pomogao kolik krilo mušice, što bi rekao Boži poslanik u jednom hadisu, kolik krilo mušice koji je pomogao ovome narodu, narod je toliko ispripada. Evo vam jednog slučaja, u mene ja imam bebo 7 mjeseci, ona preksinoć je, ja gledam, ona spava i najedan put se ta beba trzni, skoči i pojde na kolinima i na rukama nekuda usnu, pojde bižat. Ja sam se naježio vas, kažem žene, šta joj je, kažem Mujo, ovako je bilo i dok smo bili u Zenici u izbjeglištu. Djeca su se ispripadala, narod dobiva lom živaca, evo doktori nam dolaze. Tu i mene je stid, pravo da vam kažem, i što najveće kad sam sklopim oči usnijem neku strahotu, neku kišu, neku blatnu vodu, neku vatru usnijem. Toliko je narod ispripadalo. Ovo je opet ništa kolika vamo silina ima i koliko prijeti kamenje. Ja bih volio da vi ovim putem zabilježite. Obala, jedna je obala, a stoji na toj obali kamen veličine jednog tamića. E toliki kamen stoji, dragi ga Allah zaustavio, nije pošpraca, ničim nije pošpraca, nego on samo onako stao, ispod njega se dole nalazi selo, pa šta će biti, dolazili su neki stručnjaci, gledali su, hoće ga minirat, neće ga minirat, ne znaju ni oni sami šta će i sa njim. Uglavnom, sad ti kaže, zapalio bi se BH Telekomu, zapalio bi se, što nam je uspostavio mobilnu telefoniju, nismo imali, da, danas nemamo telefona, nemamo struje, što smo dovukli sa agregat helikopterom, pa su nam usposobili, hvala svim onim ljudima koji su nam slali dopune za naše telefone, pa smo se mogli čuti s našom rodbijom. Odavde je 10 puta helikoptereva koji su zapalio se Austrijancima koji su toliko brižno radili i borili se, ti ljudi su uzme kiflu, zagrize kiflu i ubaciva tu našu djecu i žene, ubacivaju helikoptereva koji sali iza Zencu i svim onima gore hitnoj pomoći našoj koji su preuzimali tu našu istravljenu djecu i tu, te naše žene, te majke naše koje smo mi otpremili odavde da i nas zadesi ovo što je zadesilo i ne do Allah dragi da zadesi ikoga ako što je nas zadesilo.